Moj amandman je čisto tehničke prirode. Ja tražim da u projekat izgradnje obilaznice i tunela da se pridoda i da glasi projekat izgradnje obilaznice, tunela i mostova. Imajući u vidu da nije poznato koje obilaznice i koje tuneli će se trošiti budžetska sredstva, zašto onda ovde se ne bi pridodali i infrastrukturni objekti na vodi? Izgleda da ova vlast ima nešto protiv mostova, jer ova vlast želi da sruši stari Savski most, ova vlast pušta da se urušavaju mostovi po Srbiji, a jedan od takvih mostova je i Pančevački most preko Dunava u Beogradu. Ovo je jedan od prvih mostova kome je neophodna hitna rekonstrukcija. Preko ovog mosta dnevno prođe 25.000 vozila. Na ovom mostu u poslednjih 5 godina dogodilo je se 306 saobraćajnih nezgoda, od čega su 4 života izgubljena. Ovaj most se godinama adekvatno ne održava. Lošem je stanju, izuzetno je nebezbeda ne samo za motorna vozila, već i za ostale učesnike u saobraćaju, prvenstveno pešake i bicikliste. Nema sistema za održavanje, nema čeličnih ograda, na mostu ne postoji adekvatne površine za bicikliste, niti za pešake. Saobraćajni institut CIP izradio je 2006. godine projekat za rekonstrukciju Pančevačkog mosta, ali osim radova na čeličnoj konstrukciji, ništa drugo nije urađeno. Ovaj most je iz tog razloga pušten da se sam urušava. Neophodna mu je hitna rekonstrukcija. U medijima smo čuli da ova vlast želi i ovaj most da sruši. To je zaista neprihvatljivo. Mostovi se grade, mostovi se ne ruše. U školi nas uče bar tako. Ne znam šta uče ovu vlast. Kako stalno dolazimo do toga da nemamo ideja, evo jedne ideje. Kako treba stari most da izgleda? On treba da se sačuva i da se izgradi novi. Postoji mesto gde on može da se izgradi. Iz tog razloga apelujem da se ovaj amandman usvoji i da budžetske pare budu i na rekonstrukciju mostova. Hvala.